Y ya luego abrieron esta casita que es muy bonita. Luego puedo hacer unos videos. Y tienen luego otro terreno. En ese otro terreno ya tienen negocios. Sí. Ok. Ese otro terreno no es... Pero a ver, ¿quieres que lo hablemos en serbio mejor? Kako hoćeš? Ajde. Znači, imate, sad ću da prevedem na srpskom. Znači, imate ovu kuću, kroz vreme vi ste došli do toga da kupite kuću, imate sada i ovdje živite, evo ćerkica, i naravno imate bebu, i na to sve imate još drugi teren, a tamo ste otvorili jedan pansion za pse, i sad si otvorio mesto, mislim sad krenuo se prodaješ ove jaja. Da. Kokoške još uvek ne, je li tako? Ima. A i kokoške jest. Jest. Okay. Znači sad imaš i tvoje, kako bi to zvali? Kao mali farm. Kao mala farma. Kao mala farma. Da, mala farma. Da. Znači krenuo si već taj biznis da otvaraš i to je sad kao porodična stvar. Sad, ajde malo pričaj o tome, mislim, to se sve nalazi u Valjevu. Da. I vrlo... Molim? Koliko dugo vi to snimate? Pa već snimamo sat vremena. A šta će vam to crno? Na majku? A, ovo je mikrofon. Mikrofon? To je mikrofon. ¿Quieres? A zašto je mikrofon mali? Pa zato što je tako napravljen. Da ne bi bio tako, znaš, logičan da se vidi. Treba bude ako malo diskretno. Razumeš? Kao tajna, jest. Upravo tako. I tako, znači, vi ste otvorili taj deo. Da. I ajde malo objasni mi to za taj sa... Pa mi kad smo došli ovdje, nismo imali kuća ovdje, nego smo živjeli sa babom. I tako posle, mi smo otišli oko Lubara 2 da živimo u stan. Ali tu mi smo platili rent. Nije bio naša isto. I na kraju mi smo kupili plas. Pre smo kupili plas. I od to plas nismo mogli da pravi kuća. Kako nešto imao teren i tako nismo mogli da pravi. Pa preko internet smo nađeli ova kuća, dvoje kuća mala, kao dva stana. Jedan ima, ja mislim da ima 43 kvadrata ima. So totalno 86 kvadrata. I mi sad malo po malo pa renoviramo. I tako. Ali ova druga kuća nije naša. To je kuća moja tasta i moj očurak. Ali oni su nama dali to da uradimo. Bez problema. I tu smo pravili taj pansion za pse koja mi čuvamo. I između vreme ja sam imao to ideja da imam kokoške. I ja, ko znam koliko godina to razmišljam, kako to da radim, gdje da radim. Sada razmišljam, ovo je tu. Isa ima isto sa kokoške, ali nije to veliko. Da. Možda ima maksimum 20-30 kokoška. I ja pitam moja tasta da li mogu tu dole da imam. Da. To i ona kaže može, nema problema to. I tako, i ona isto meni je pomogao sa to. I ja sam napravio dole kao resort, kao hotel sam napravio. I to ja malo po malo spremao sve. Pa kupim kokoška mala, pileći sam kupio mali, iz prvi dan. Ja sam mislio da hoću sve da izginem. Sad to ne znam kako ovdje hoće oni da reaguje po klima, nije isto klima kao uz Dominikana. U Dominikanac je uvek toplo. Da. Ovdje ima pa toplo, pa zima, pa jedan dan je toplo, pa sutra je hladno, razumiješ? I ne znam kako će oni da reaguje. Pa na kraju ostala svi tu. Da. I do sad imam 150. Wow. Da. 150 kokoška? Da. Wow. 150 kokoške imam i petlovi imam. 15 petlovi. Ujeve. Da. Wow. I to se prodaje domaće jaja. Da, domaće jaja. Yes. Da, i na to sve imate i pansion za pse, da. Da. I kad, mislim, taj pansion za pse,
To se nalazi u toj u tom isto delu gde... Isto delo. Da. Da, to je vrlo zanimljivo, znaš, zato što taj pansion za pse u Valjevu, mislim, uopšte to je dobra ideja, ali u Valjevu, znaš, kao ja mislim da ste baš pogodili tu tačku da to mnogi će sigurno... Ali kad smo krenuli ljudi, mislim... A mnogo je lepo mesto, baš onako... Jeste, baš je lepo tamo. Dosta da se... Ali kad smo mi krenuli za to, svi kaže kao, to biznis. Ko će to da te doveze kuće tamo, ko će vamo. Ali na kraju... Uspeva, da. A sad ima dosta. Ja. Da nema ja mislim da kad smo mi došli ovdje imao samo jedan pansion. Da. Ali ima jedno 5-6. Ja znam u Beograd, je imao u Beograd. Dosta je imao u Beograd. I lepo uradi. Da. Ali ovdje u Valjevo, ja mislim samo jedan je imao. Da. Sad ima jedno 5-6. Da, zamisli još kuće da odvedeš u Beograd da bi posle opet vraćaš se sa odmora i opet Beograd, Valjevo. Bolje da imaš u Valjevo gotovo. Imaš u Valjevo i to je to. Da, a plus, znaš, mali je grad, tako da se svi znaju. A da. Da. To je stvarno dobro. I kako kažeš, na početku su ti rekli koji će ti to? Ko će ti to da nosi? Da, ali to tako uvek rade, to je neka loša... Uvek to tako. Da, a to uvek tako ovde rade, kao reći ćete 1000 nekih razloga zašto neće nešto uspeti i ne kažem da nisu u pravu, ok, u pravu si, ali nemaš suštinu života, kao ti kažeš i ti sad sve znaš što si Bog da mi kažeš da neću uspeti. Jesi probao? Nisi. Pa onda, ok, dobro imati jednu perspektivu, ok, ovo neće uspeti zbog tog razloga, ali da kažeš 1001 razlog zašto neće uspeti, a ne možeš samo jedan zašto će uspeti, malo je to, živiš u negativnom, mislim nije malo, nego već živiš u negativnom sloju i stvarno nije normalno. Ali sve u svemu, meni je drago što ste to uradili, što ste to uspeli. Taj pansion za pse u stvari to drži tvoja žena, to jest Marina. Da. Marina. I te kokoške to najviše to i ti održavaš. To je moje. To je tvoje. To je moja posla, ja to radim i tako. Da. Ali ja to volim. Ja to radim u srce, razumiješ, ja uživam to. Yes. Ja dođem dole, dok ranim, ja sedim tu, imam moja stolica. Ja tu pustim moja stolica pa sedim tu pa vidim da gledam kako su oni. I ovako ti može da zna da li ima neki problema, da li su bolestan, da li nisu, da li su dobro, da li nešto fali, razumiješ? Da. Znači imate tu to zajedništvo i tu baš se svi pomažete, da. Baš je to dobro. I reci mi, što ti se toliko svidalo da, mislim, znam da ti nije bilo lako ovdje u Srbiji, nije uopšte bilo lako, ali kao šta ti je došlo do toga da kažeš ovdje ću ostati? I ako se budem vratio sad za Dominikanu i budem bio, evo sad ste bili na odmoru, ja se sjećam da kad ste se vratili ti si meni rekao, Matija, ja ću ovdje ostati. Kao možda je Dominikana lepa zemlja, sve je lepo do jaja, ali ipak ću ovdje ostaviti. Znaš, kao ostaću ipak ovdje, kao što je ta, zato što mnogi ovdje u Srbiji prvo što mene pitaju ili kažu i gdje si se ti vratio? A znam. I gdje si se... meni isto. Ili kažu meni, kao, pa gdje ćeš iz tako lepe zemlje, plaže i to sve, dođeš ovdje u ovu zemlju. Jedno je taj politički deo, što mogu da razumem, ali mi pričamo više o zemlji kao narod, o zemlji kao šta se sve, šta sve ima opšte dnevno što imaš oko sebe. I to je nešto što ovdje imamo u Srbiji, a nema, ja ne znam u Dominikani, ali ne vidim da to ima, to je ta neka povezanost, neka ljubav, neko poštovanje, neka kultura koje ja mislim da tamo nama više fali, neki moral koji imamo mi u Srbiji, to je nešto što je retko naći. I ja mislim da jedini način da to stvarno razumeš je da izađeš iz ove zemlje i da ideš u drugu zemlju da živiš i da kapiraš te kontakt, kapirati šta je ono što ovdje u stvari živiš u super nivou. Da. U super nivou. Samo je stvar strpljenja. Da.
strpljenja da malo prolazi vreme, da mu daš vremena da se adaptiraš na jezik i na to sve, kao na primjer ti, i na kraju dođe tvoje mesto. I to tvoje mesto i to je tvoje. Da. I to ljudi poštuju, što je najsmešno. Na početku je ismejavanje, ali posle kad dobiješ to mesto, to je tvoje, brate. Zato što ljudi to poštuju kao, izgurao je. Da. I sad si euri. Sad si euri majstor, znaš. Sad nije srnije. Nije samo. Nije samo srnije. Sad je drugačije. Da. Ali nije Srbija, meni se sviđa Srbija. Da. Ovdje da ti kažem, ovdje kao svaki zemlja. Nije lako da se živi. Da. Mora da se radi, da vi dobije nešto, razumeš? Ali ovdje kao nije ni pola kao Dominikana. U Dominikana sve se žive na vresinu. Da. Mnogo pare se potroši, sve je skupo. Ovdje sa 1000 euro ti možeš da živi kao bog. Da. Kod nas ne može. 1000 euro nije ništa kod nas. Kad ti 300 euro ti košta samo apartman da plati. Plus struja, voda, internet, telefon. Razumiješ? Ako ima neki auto isto, to treba to se potroši, to je troši, a ovdje nema to. Ovdje ti sa 1000 euro, brate, može kao bol. I to da kod nas ljudi ne puši toliko kao se puši ovdje. Ozbiljno. Da. Kod nas ljudi to nema to troškovi. Da. Kad ja to još uzimaš na troškove. Ja kad sam bio sad u Dominikana, ja i moja supruga, mi smo tražili Dominikana u svaki mjesto. U prodavnica, ovako na putu, ovako da idemo, da vidimo ko ima cigare na ruke, ko dređi cigare na ruke. Boga mi, nijedan. Niko to ne dređi. Ali skupo je sve. Da. Ti može ovo da kupi rupan Coca-Cola. Da. Kada ti košta ovdje euro, tamo ti košta 3. Da. Turistika zemlja. To je tako. I mira. Ovdje to mira što ima ljudi u Srbija, nema nigde. Da, mir ovdje koji mi imamo je nevjerovatan. Mislim, ovdje je normalno ili uobičajeno da ti dete šeta po ulici, da ide do škole i da se vrati sam. Sam? U nas to nema. Nema. Ili komšija da te pali muzika, vrate, da poludi. Da. Meni je bilo teško kad sam tek došao iz Meksika ovdje da razumem kao ovo dete je otišlo sad u školu, ili to jest moj brat ide sad od kuće, ide direktno u školu pa se vraća. Meni je to bilo na početku kao ne. Kao ne postoji to. Ne, moram da ga vozim kući, nema šanse, a plus škola blizu, razumeš? Da. Kao ne, moram ja da ga vozim znaš, do škole i da ga vratim kući. Bez veze. Da. A ovdje je to sigurno samo tako. I meni je smešno da meni je smešno da ne samo to, nego kao čekaj, mir, kultura, što se tiče kulture, znaš, imamo mi neku moralu, znaš, kao neku moralnost, neko poštovanje koje stvarno je za diviti. Mi, to poštovanje koje mi imamo, što je naša normala, tamo je kao Bog. To je Bog. Da. Ali ljudi odavde mora malo. Oni ne veruju kako lepo oni živi. Da ti kaže nešto. Ovdje ljudi, ja mislim da ovdje ni 1% ovdje ljudi plati kirhio u stan. Je tako? Svi ima svoje kuće. Da. A oni to ne znaju. Samo zna da ima kuće. Mora malo da izađe i da vidi da u drugih zemlja pola ljudi nema kuće. Svi plati kiriju. Da. Nego ono što ti vidiš na društvenim mrežama da ja sam na luksuznom. Ma šta je na luksuznom? Samo to. Samo snimaj, to je to. To je to. To je njegov. Ali realno kad se živi, ovdje se živi, brate, kao Bog. Da. Lepo se živi u Srbiji. Da. I to se vidi samo po narodu,
vidiš kako su ljudi zdravi, vidiš kako su njihova fiziologija. Pa da, vidiš da je i vidi zdrava. koliko živi ljudi, dosta živi ljudi. Koliko godina živi? Između 70 pa nadalje, 80. Evo, moja baka već je na 80-ih. Pa to ti kažem. I to je lepo. I to zdravo izgleda. To zdravo izgleda, ono... Ide svuda, vrate, ide tamo, ide vamo, razumiješ? Da. Ima zemlja koja to nema. Da. I sad što meni se sviđa. I ako da Bog, ja ću da umro ovdje. Do kraja u Srbiji, nema šta. Da. I ne, stvarno je... I sa druge strane, ne znam da si ti primetio, ja osjećam da u dubini duše, nije da u dubini duše, nije da osjećam, nego sam doživeo, i ne znam da si i ti doživeo, ali možda smo već popričali, da zapad krenuo da tone. Yes. Kad kažem krenuo da tone u svakom god smislu. Znači, počeći od toga, narod postoje jako nestabilan. U smislu morala, rekao sam sad, pominjao sam, skoro nula. Znači, nema ni poštovanja. Nema. Kao, gledaju te i kao, je samo biznis. I kao, brate, postoji biznis i postoji biti kreten. Da, to. Razumeš? I sad si kreten i kao ne, oni to sve mešaju. Ili mešaju privatni život sa biznisom. I to ne može. I to ne može. Oni misle da kao ne, ali kao život je biznis. Kao tvoje ime je biznis. Je kao, da, ali ne možeš ti da glumiš ti tu osobu biznisa svaki 24 sata. Misliš da žena želi da, tvoja žena koja je pored tebe da vidi tu osobu. Ne, žena traži tebe da budeš muž. Da. Dete traži tebe da budeš tata. Da. Prijatelj traži da budeš prijatelj. A ne da budeš poznata ličnost u biznis 24. Znaš kao... Ja sam drugačiji. Ja kad dođem iz posla, poslije 5, ja posla nemam. Tačno. Druga stvar. Saborim to. Ja dođem kući i radim šta ja treba da radim. Idem dole da čuvam moje koke i to priča nešto sve drugačije. A kad sam na poslu, to je to. Tako je. Isto kad ti ima problema kući, nemoj da nosi tvoje problema na poslu. Isto kad ima na poslu problema, nemoj da nosi kući. Da. Neko staje u jedan strane i jedan i drugi. I to je problem tamo pogotovo. Yeah. Oni pokušavaju što više da uzimaju tvog vremena i da ti ne naplaćaju. Kako da te naplati, vrate? Da ti plate satnice. To ne postoji. Neće. To ne postoji. I treba da radiš i to odlično, zato što ti kažem. Znači, eksploatacija postoji. I ako ne, ide kući. Tako je, imamo drugu osnovu. Ovdje to nema. Ne. Ja kad to kažem, oni meni ne veruju. Da. Ti danas da kaže ko nas, gazda, sutra meni je slava, ja ne radim sutra, i ni preko sutra sad to meni je slava, treba sutra da spremam. Razumiješ? Ko nas to nema. On te kaže, može gazda ti kaže, da, idi sutra, idi, nema problema. Da. A ne moj da se vrati. Niste drugo doći da ti kaže. Da, znači tamo ti kažu, idi ti u tvoju slavu, nema problema i sutra nema posla za tebe. Gotovo, jeste. Razumiješ, u Serbija to, brate, a ovdje, to se poštuje, imaš slavu, idi u slavu, završi to. I onda sutra dan te čekamo, to je to. Aha. To je lepo. Ili idu neki, ili idi u punolešto. Da. Gaza, sutra ja hoću da izađem u 12, da što imam punolesto od 3 sata popodne. Punolešto. Da. Razumiješ? To je drugi rođendan. Da. Nije ni tvoj. Da. Razumiješ? Gaza. Idi. Ko nas. Gde ćeš ti? Jesi ti lud? Neće niko da ti da izađe. I ako izađe, gotovo si. Razumiješ? Ovdje se uživaj, ovdje je lepo. Da. I ne samo to, nego tako što postoji to poštovanje vremena, poštovanje osobe i tako dalje, tebi je dozvoljeno da naravno uradiš na tvoj ritam i taj ritam ti dozvoljava da uradiš stvari kvalitetno. To je to. I ja kažem, jebote, šta bolje nego ovo. I ne, stvarno ljudi to radi kvalitetno. Nema na brzaka, nema na... Mislim, mnogo puta uhvate neki ritam pa mogu nešto dobro... Ima vreme koji treba. Da, kad ponekad, treba, kad treba.
ali normalno se radi... Da, pa evo na primjer ti. Da. Polako. Polako se radi, ali dobro. I to je to. Da, i na kraju si